Gdje ste ljudi, dobrodošli u jedan novi serijal koji se zove PvP, tačnije, to je kao običan survival, samo sa drugim ljudima, isto je na Kainet serveru. Sada, zašto nije bilo klipova posljednjih koliko, 2-3 nedelje možda? Uglavnom zbog škole, zato što imali smo dosta da učimo i sve. I kako se zove, pa da, eto, morali smo mnogo da učimo i zato neće biti klipova. Sad će biti nekoliko. Skyblock nećemo nastavljati jer je Jovan izbrisao naše ostrvo i smorio ga malo Minecraft. Onda, šta još imam da kažem? Da, bit će možda epizoda neka Hunger Games, vidjet ću. I tako, aj sad da nastavimo. Ja sam već napravio crafting table, odredio mjesto gdje ćemo početnu kuću, a ovdje pećinu. Samo da mi pretvorimo i ovo. Vidimo sad. Evo, I da, izvinite ako se slabo čujem, to sam zaboravio da pomenem u prethodnim klipovima, pošto ja nemam trenutno mikrofon, pošto igram na laptopu i sad zato se loše čujem, ali kupit ću uskoro možda neki mikrofon pa ću bolje se čujem, tako da ne brinite se. I sad samo, treba mi hrana, hrana mi treba, mogu da ovdje drveće, nešto dobijem, bilo bi ekstra. Da, ovo je i dalje 1.7.10, ne znam zašto nisu updateovali server. Inače, sad bih snimio Hunger Games, ali svi serveri su puni. Jednog Enderman, da me ne ubije možda. Će dobar je on, valjda. Ja, sad moramo malo da skupljamo da bi ograli, da bi mogli stavimo vrata. A sad valjda, ne znam koja fora, ali valjda možete da claimujete, pa onda niko ne može da vam ulazi. I tako, pa samo da vidim. Da, znači ovo ne znam kako on dobio onoliko subscribera, mislim svaka mu čast. Joj, samo ne vidim. Znate šta, stavit ću ovo ja. Ako sad uveliko osveti. Tako. Fail. Da, možda će biti neki vlog. Ne znam, vidjet ću. Onda... Da, ne znam da li će biti baš svaki dan klipovi, kao što sam već rekao, zbog škole. Imamo sad dosta kontrolnih i nastavnici pitaju i onaj štrajke i sve, znate. 100%, samo da imam. Tako, ovdje i vrata. Kafe ili ljudi, izvinite zbog ovoga. Treba samo da nađemo ugalj da napravimo, kako se zove, da napravimo baklje da bi osjetili da se ne spane mobovi. Ali u svaki slučaj ću da napravim jedan kameni mač. A sad sam promijenio na srpski jer dosadio me engleski. Ovdje mi piše, ima ruku. Samo da nađem ugalj ljudi i bit će sve u redu. Ja ne znam sad da li vi dobro vidite, ali evo sad ću, evo skupljam ugalj. Tako. Samo da ima dosta ljudi. Da, ovo će izlazit će Hunger Games i to je to, vidjet ću,
možda izađe, možda se nastavi preživljavanje, možda ne, vidjet ću. Enter klasa Minecraft. Mislim, ne znam, vidjet ću koliko budem imao vremena imam. Samo da vidim da napravim još baklje. Evo. Ali ja stiskam neku drugu liniju, ne stiskam shift. Tako. A ne moram još. Čekaj, skoro ja da sve. Ima otvor ovdje, aha. Evo, to sam propustio. A ne može ući. Aha. Da, bit će možda na Primeplexu, vidjet ću, moj drugi će možda mi pozajmi neki premium hakove. Ja sam stavio dve baklje jer sam drago mene. Ne znam zašto im piše da sam imao, da sam jednom umrao kad ja ovo pre nisam igrao. Tako neki bug. Aha. Ja se izvinit ću što mnogo ne pričam jer nemam neke teme za pričanje, rekao sam već sve. Možda krenem da snimam neku drugu igru osim Minecrafta, ali vidjet ću za to. Samo da vidim. Pa da, možda ću uskoro počnem da snimam Dotu ili će možda uskoro da izađe neka epizoda Dote, ali ne znam da li će stalno izlaziti. Dok ne kupim bar novu grafičku ili tako nešto, vidjet ću. Da valjda će nešto biti. Evo, bit će isto neki modovi. Valjda. Kako je moć? 35. Čekaj pa daj da ja napravim baklje. Se vrati pogrešnim putom, da. I vidite, ovo će za početak da nam bude kuća jer ekstra ovako okrugla pećina ne moram ja da kopam dosta. Malo samo neko. Ako bude baš trebalo. Dajte ovo da zablokiramo malo. Poslije ćemo da idemo da tražimo to. Kad ne mogu s ovim da zablokiram, tako da. Evo ga ekstra. Kad metal. Baš bih se iznervirao ako sad dođe neki creeper i pukne mi za leđa. Pa ekstra ima dosta irona. To je dovoljno. Tu bit će neki vlog možda. Istražimo i ovo. I evo ga nam. Evo ovdje je neko izgleda kopao. Ovo nisam ja kopao. Će nam bude kao neki prolazno. Aha, će ima i ovdje otvor. Sad ćemo mi sve to da sredimo. Evo malo. Joj. Da, ovo je inače PvP, mislim tako se zove na Skynetu.
vi samo tu uđite, posle ovoga ću snimiti Hunger Games, pa izađe kad izađe. Sad, možda bude i neka epizoda sa mojim drugom Lukom, pošto Jovana je skroz smorio Minecraft, tako mi je rekao i neće više snima Minecraft. Tako da, ne znam stvarno zašto. Tako, ako čujete u pozadini, to su moji roditelji, iako sam im rekao da malo tiše pričaju. Treba nam hrana. To će biti malo zazvuto danas. I evo, izgleda sam se izgubio. Da li sam se izgubio ovde? Izgleda nisam. Evo što me ovo nervira. Aha, evo ga. Ne. Aha, evo ga. Sad idemo da nađem, najbolje ću nađem hranu tako što idem i ono drvo, ono lišće i drveta, samo to cepam, to je to. Najlakše. Samo da vidim da li može ovde ovako posto, da li to može. Aha, ovako. Da vidimo šta može. Ne znam, jer malo pre sam pokušao da uđem u kuću nekog lika i nije mogla, piše da je claimova. Ne znam sad zašto, da li je to tako odmah kad napravite ili šta. Sam da je... Evo ovdje će deo. I ovdje ćemo stavimo gvožđe, kako se to na srpskom kaže, kako da je metal. Sada pravimo od toga neke jabuke. Sada trenutno nemam nikakvu ideju šta bi mogao da snimam osim Minecrafta i Dote. Snimio sam bio jednu epizodu moje igrice koju ja igram, zove se Age of Empires 2, to je strateška igrica neka. Snimio sam i krenuo sam da uploadujem i sad uploadao se do kraja i poslije nije htjela. Tako ću vidim ponovo da snimim još jednu pa da vidim ako hoće se uploadovati. Aha, evo. Našli smo jednu, bar smo malo da preživimo. Vidite, ne znam što je na vrnu neko napravio. Mislim da ste vi vidjeli taj neki zamak, šta je već u pozadini. A ne, to je voda, ne znam ko je ovo uspio da napravi, svaka mu čast. I ugledajte što je ovaj lik radio, majko moja. Ovo bi meni trebalo godine da ovo uradim. Evo gledajte ovdje. Da li on to raznosa ko zna koliko TNT-a ili šta već. Mislim, pogledajte i taj krater, ne možete skoro da mi se očita uopšte. Čekaj, gdje sam da se daje? Da, izvinite to što zbog seckanja. Da, evo The Red Army, ne znam ko je taj. Evo gledajte, tamo Iron, gledajte vi ovo ljudi, koliko vode ovdje.
ja sad treba da se popnem gore. A, evo ga skeleton. A sad ću ga ubijem. Da li me pronašao? Tako sam juče igrao, pošto sam počeo ja sam novo ostrvo u Skyblocku. Kako se zove? Ne. Ne. A što? Gled sad. Ti, kako sad beše da idem? Aha, dobro. To je ruleboard. Super, a da ja idem. Sad treba naći kuću. Joj. Gdje je to? Eno ga neki parkour tamo. Sam ja bio, šta sam, gledaj to. Varpovi koji imaju. Kako sam... Joj, ovo me toliko živcira. Varp. Ne znam koji varpovi sve postoje, moram sad da pogledam. Ako ovo bude ljudi bila fail epizoda. Dobro. A sad treba da nađem. Donate rewards, dobro, to nećemo još. Šta ima ovdje gore? Kako sad da se vratim? Ne znam ni koliko snimamo. Dobro. Sad ću da prekinem snimanje. Pa ću da, kako se zove, da u sljedećoj epizodi to nađem. Tako i poz ljudi.